Ciao Simai! Ciao Simai! Dismo di porcio le vecchie nervira! Ciao Simai! Oh, oh, ok, današnji video... Ok, pas jede. Današnji video će biti mukbang Q&A. Ovo je nešto što sam ja htjela da snimam već dugo. Samo što sam planirala da bude McDonald's i da bude mnogo više hrane. Nije da ovdje ima malo hrane, naručili smo sushi za 5 osoba, bukvalno. Bukvalno. I ovo će biti jako, jako zanimljivo. Ali, rekli smo vam... ovo je znani telefon. Imam neke tehničke probleme. Napisale smo vam na Instagramu da nam postavljate pitanje. Ja sam screenshotovala neka koja su mi delovala zanimljiva. Ove ostale ćemo da improvizujemo, da uđemo da vidimo šta ste nas još pitali. Da li si spremna? A da, inače, za sve vas koji ne znate ko je ovo... Da li i dalje ima neko ko ne zna ko je Leila? To je moje pitanje. Mislim. Pošto mi gde god da odemo i koga god da sretnemo, svi su u fazonu, jao, mi tebe kao da znamo 100 godina sa Zoraninog Instagrama. Tako da. Tako da. This is my mommy. And this is my daughter. Možda odmah da razjasnimo da, taj mommy, daughter, mama, čerka moment. Ne znam kako se to uopšte desilo. Ja stvarno nemam pojma. Nemam pojma. Da se setim. Ali, za sve vas koji se pitate da li meni Leila stvarno mama, mislim da... Držim se dobro za svoje godine. Pod broj 1. Razlika između nas dve je 6 mjeseci. Stvarno? Da. Znam da deluješ mnogo starije od mene i znam da ja delujem... Izrelija i pametnija i... Da mogu oči da mi ostanu ovdje, ostale mi. Ali, dakle, razlika između nas dve je 6 mjeseci. Leila je rođena... krajem godine 89. A ja sam rođena u maju 90. Tako da... Aww, that's cute. Okay, let's eat, I'm hungry. Šta ćeš da piješ? Coca-Cola ili iced tea? Iced tea, kako je dobra danas. Čak će i da mi sipa. E, otkrila smo neke strava suše sa truffle. E da, to je prva pametna stvar koju si uradila, znači... Ja sam neće alergična na soju i na avokado, tako da moj suši nema avokado i ja ga umačem ili u spicy mayo ili u sweet chili. To je odlično, pošto ja mrzim avokado, nema šta gore nego avokado, tako da smo se baš dobro pogodile. This is so good. Here you are, my darling. I'm so nice to you. Thank you, mommy. Ja inače sve jedem što je dobro. Oh, of course. Možda da krenemo sa pitanjem koje i dalje nam svi postavljate, iako mi nije jasno da ga ne znate do sada. Kako smo se upoznale? Oh my god. Oh my god. Nije kulturno pričati sa punim ustima. Pa to je poenta ovog videa. Da budem nekulturno. Naravno. Da budem ja, znači. Naravno. Ok. Ok. Pa ništa, upoznala sam strava. Svaka ti čast. Da li ti sebe vidiš? Na ovom mjestu se izvinjavam za svoju čerku. To nije to što smo je ja i Izet učili, vjerujte mi. Oh my god, this was so good. Onaj, upoznali smo se prošle godine, jel' tako? Da. U Bosni, u Sarajevu, na jednoj utakmici. Sad... Belgijom. Da. Vidiš, uvijek je tu neki... Neki spoj. Tako da, pošto Zoranin otac, Izet, tada ona još nije znala da je to njen otac. Nikom još nije rekao. Da, igrao je, imao je utakmicu sa bosanskom reprezentacijom. I još neko je. I još neko je. sa bosanskom reprezentacijom. I onda smo mi tako sedjele vrlo blizu jedna druge. Da. I ništa ne gledala u moju jaknu, ja sam gledala u njenu. Obe smo bile u svjetlo plavom i upoznala nas jedna zajednička poznanica. Da. Slikale smo se, razmijenili smo možda 3 rečenice zajedno i to je bilo to. Ti si uploadovala sliku na Instagram, tagovala si me i onda sam ja bila kao, ajde, okej. I ja tebe prije toga nisam pratila na Instagram, nisam znala ko si ti, ali doći ćemo do tog pitanja uskoro.
I onda je nekako taj Instagram, ono, ne znam. Ona je krenula da kači neke memes, neke quotes u kojima sam se ja pronalazila, onda smo krenula da se smemo u DM-u, onda smo krenula da tagujemo jednu drugu na tim. Kad postavimo nešto, kad prepoznamo da bi se ova druga pronašla u tome, to smo tagovale. I onda smo se videle u Parizu, bile smo u isto vrijeme. Mm-hmm. Ja sam opet bila na nekoj utakmici, ona je bila sa... Louis Vuittonom. Da. Imala sam. I onda smo tako sele na kolače, na piće, šta god da je bilo. I od tada smo nekako malo više komunicirale. Nije sad to bilo ne znam nija šta, ali smo malo više komunicirale. Dok... Ne, London se prije desio. A da, London! Ja sam letila za London. A ja sam bila u Londonu kod Talite. I ti si vidjela na Instagramu da dolazim. Da. Pa si mi pisala, ajde da se nađem na piću. Da. I ja sam nakon ono bila u fazonu kao... Šta hoće ovaj smarač od mene? What the fuck, like ono... Ali onda sam bila kao, ajde je, ono... Deluje simpatično. Izet ovo, ono, tamo, vamo... Da bude fina i kulturna, da bude fina, istina. Istina, vidiš. I ono rekao, ajde, idemo na piće. I onda smo bili ti, ja, Talita i Vanessa. I onda se desio Pariz. Da smo slučajno u isto vrijeme bile u Parizu. A to je jet set, šta ćeš ono... Na... Može. Sarajevo, Pariz, London, to je to, šta ćeš? I onda je ona... Ništa, mi smo tu bile tako u kontaktu, ništa nešto specijalno, da. Ali održavali smo neki kontakt. Da. I ja sam išla u Istanbul sa Modelist magazinom. E, a čak kad si imala rođendan, ja sam ti bila čestitala rođendan. I ti si mi bila napisala kao, dođi. Hajde dođi u Beograd, ja sam onako bila kao, okej, da, sigurno ću da ide na njenu rođendan. Što bi na 3 sata tu blizu bila. Da, ali pošto, dobro, vi to možda ne znate, ali ja... Ona je vrlo antisocijalna. Tačno. Nisam ni ja ništa socijalnija od nje, ali u ovom slučaju nešto se... Nešto čudno se desilo, tako da sam ja naravno rekla da ja nemam vremena da dođem na njenu rođendan, vjerovatno ništa nisam radila. Izvini. I onda se desilo to sa Istanbulu. Ja sam kačala neke throwback slike na svoj story od Dubaja. I napisala sam kao, oh my god, sve bi kao dala, jedva čekam da idem u Dubaj, ono, što prije da idem. I onda si ti meni napisala kad... Kačemo. I ono kao... I ona meni napiše, možemo Istanbul ili Dubaj kad god. A ja se sticajem okolnosti sam išla u Istanbul tipa 7 dana nakon toga. Pri tome, sa mnom u Istanbul je prvo trebala da ide Jasna, pa se ona tu razvlačila, hoće kupi kartu, neće, hoće piški, hoće kaki, neće kaki. Onda je upala Staša, pa Staša da li može, ne može, hoće, neće. I dok su se njih dve odlučivale, ja kažem Lejli, ja idem u Istanbul, ne znam koji je to datum bio, ajde sa mnom. I ona riba napiše, ok, kad ti je let da kupim kartu? A ja, ljudi moji, stvar je u tome da ja to inače nikad u životu ne bi uradila, mislim nisam poludila da idem s nekim što ne poznajem u Istanbul, ali s time da je Izet bio 2014. pola godine u Istanbulu, meni je taj grad, ja ga obožavam, znači to je jedan od mojih omiljenih grada. Gradova. Izvinite, znamo je gramatika, samo da i to razjasnimo, gramatika mi je nula, rođena sam u Cirihu i zato svi hate komentare za moju gramatiku. Evo. Tako da ja već 4 godine tražim nekoga da ide sa mnom u fucking Istanbul. I... Kada je napisala Istanbul, meni u glavi nešto u mozgu, nešto mi je, ne znam, neki... Ja sam bila kao, okej, idemo. Zamađijala sam i jednom rečem. I za 10 minuta sam kupila kartu. Mene zove Jasna, kaže, kad ti Lejla kupim kartu? Ja kažem, well, ja se izvinjavam, ali Lejla je kupila kartu. 5 minuta posle toga zove Staša, e, na kom si beše letu da vidim da li ima ista karta? Ja kao, ups, sorry. I uglavnom, mi smo vam se našle u Istanbulu. Mi smo 3 dana, da. Ljudi moji, plakale od smeha 24 sata dnevno. Nama je toliko dobro bilo, mi smo se toliko smele nekim glupostima. Što niko se ne bi smijelo. Niko, samo nas dve. I nakon toga, ona je mene ostavila, ja sam otišla po Kapadociju.
Kapadokiju. I bilo ti je, oh my god, sjećam se. I ja sam sjedila tamo u toj Kapadočiji, Kapadokiji, gde god. I ja kupim karče za Zagreb. Tipa, imala sam bukvalno 3 dana free između neka 2 putovanja i ja sam to uglavila da ja dođem kod njih. I mi se više nikada nismo razvojili, bukvalno. Da, bukvalno. Bukvalno. A, ti si sve pojela. Izvoli, debela štapić i to ti je to. I da, to je priča o našem upoznavanju koja je trajala dobrih 10 minuta sada već. Okej. Sada je jedan cheeseburger. Uf, kako bi legao dobro. Ja sad ovdje više ne znam šta sam ja ovdje screenshotovala, koja pitanja, to je najbolje od svega. Kako je došlo do fore kćer majka? Ja, mi nema stvarno pojma. Nemamo pojma, ali stvarno ne znamo. Ne znam. Ne znam. Da je Lejla Zorana, a Zorana Lejla na jedan dan, šta biste prvo ukrale jedna drugoj iz ormana? Ovo je toliko lagano pitanje da... Please. Start. Lejla ima jednu Birkin torbu, ali ne tu na koju biste vi svi možda pomislili. Da. To je jedna Birkin torba u tirkiznoj boji, koju ima i Talita. Znači ja u stvari mogu da izaberem da li ću da ju ukradem Lejli ili Taliti, pošto kada bih sebi i kada budem sebi kupila Birkin, to sigurno neće biti tirkiz, roze, šta god, nego ću uzeti ili crnu ili sivu. Ovako, pošto ću da ukradem, mislim da ću da ukradem na Lejli. Nekako mi je simpatičnije. Oh, nice. Wow. Ja bi tebi ukrila one Louis Vuitton čizme, one crne špicaste, što imaju onu monogram štiklu, jer... Vi koji me znate, znate da sam luda za Louis Vuittonom. Onaj i... Obično u 99% slučajeva uvijek dobijem sve od Louis Vuittona što hoću, ali te čizme... Excuse me. Nikako. Znači, trebao mi je broj 39,5, nigdje ih nije bilo. Znači, cijelu Europu smo ganjali, ja i ta moja sales assistant u Cirihu, no chance. I desi se da ova moja čerka ima isti broj cipela kao ja. Onaj, tako da ona ima broj 39,5, tako da pošto je ona meni ukrila moje Balenciaga Money Boots, ja ću njoj te da ukradem. Aww, that's nice. That's actually cute. Ko mi je draži? Lejla ili Izet? Molim, girl bye. Pa, otac je otac. Otac je otac, jel ti otac sjedi sada tu ili ja? Ne znam što ona viče. Jel ti babo je išao s tobom u Istanbul ili sam ja išla? Ja ne znam što ona viče trenutno na mene. Kako pitanje, majke? Šalim se, kakvo pitanje, stvarno, ljudi, da li ste normalni? Hvala. Zašto ste takve? Jel se rodi tako nenormalno ili naučite život da budeš takav? To je dobro pitanje. Ja mislim i jedno i drugo. Mislim da moraš već malo biti ono... I onda te život ti se još nauči i onda si... I onda si... Ali ja ne shvatam da s nama nešto nije nešto u redu. S nama je sve okej. S nama je sve okej. Samo neko ili ima takav smisao za humor da nas shvata ili ga nema. I onda nekima moramo non stop da se pravdamo da se mi... Šalimo, jer treba se šaliti i treba se smijati, jer taj život ima dovoljno drugih razloga da budemo tužni. Oh no. Imam jedno jako, ostavit ću ga za kraj. Oh, holy shit. Ovo je dobro pitanje. Šta Izet misli o vašem prijateljstvu i da li mu Zorana smeta? Mislim da... Hoćemo da okrenemo Izeta da ga pitamo? Ja mislim, jer ne bi bilo fair da ja odgovorim. Da odgovaraš umjesto njega ili ne bi Bože ja. Da vidimo da li čovjek uopće ima vremena. Jer... Da nam se javi. Koji si htjela da uzmeš? Ne znam. Znaš niko ne jede ovo? Ne znam ni šta je tu. Calling Lulu. Lulu! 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 Stavim čovjeka na speakerphone. Čekaj, prvo da ga pripremim, da ide na YouTube. Oh my god. Čovjek. Pa bolje ga ne pripremiš, onda će iskreno da nam kaže. Ne mora on sve da zna.
Ako ima Boga, neće da se javi sada. Aj, izgledaj. Lulu. Well. Willkommen bei Combox. Ne. Imaju sutra utakmicu u Osijeku i danas su krenuli već za Osijek i vjerojatno ili imaju sada meeting ili trening. Nazvaću joj za kraja. Haters would say he's not picking up the phone. Bam! Lulu! Hi Lulu! Lulu! Samo da te pripremim, snimamo YouTube i ti si sada isto na traci. Što sam ja? I tebe snimamo sada. Trenutno. A jel? Da. Moraš da nam odgovoriš na jedno jako bitno pitanje. Slušaj. Ajde, ajde. Čekaj sada da ga nađem. Stani. Šta Izet misli o vašem prijateljstvu i da li mu Zorana smeta? Pazi dobro šta ćeš da kažeš. Znači... Kao prvo, Zorana ne smeta nikako. Aaaa, Lulu. Šta mislim o prijateljstvu, ja mislim da ne može biti bolje. Nikako je znači... dobar. E, a kako ti je da izdržiš sa nas dve zajedno u paketu, to je bolje pitanje. Mogu ja da odgovorim umjesto njega? To je teško odgovoriti, ja vam kažem, znači... Ponekad mi je teško, stvarno. Ponekad mi je teško. Ali ja sam mentalno spreman na sve, zato mi je... Borac! Da, jedan dan je pobegao od nas dve, seo je na WC šolju i izašao iz kompantila sat i po vremena. Nije mu bilo dovoljno više. Mislim da mu je trebao break jedan. Ja. Da. Ne, ali zato ja sada ponekad dolazim u Beograd. Da ga malo rasteretimo. Tačno, jer ipak imamo puno utakmice sada, puno važnih utakmica, tako da... Idemo na sve. Idemo na sve utakmice, tako da... Može li u Beograd utiš, može Zorana u Zagreb, doći nikakav problem. Vidjet ću još da li ona može opet da dođe u Zagreb, jer ona uvijek napravi nered, ali to je druga tema. Ja dolazim, ja već imam avionsku kartu za Zagreb. Da, ono što, jel čujete, čak i Izet kaže, nemoguće si šta praviš u stanu. Znači, dok nije tu je sve top, čim napravi prvi korak u stanu, odmah haos. Haos, znači, stan je čist, sređen, sve. Zorana kad uđe nakon dvije minute, kao da je bomba eksplodirala u stanu. Baš tako. Mali tasmanijski đavo. Upravo tako. Ništa, mi tebe nećemo da zadržavamo dalje. Hvala što si se javio. I kad video bude gotov, poslaću ti swipe up link pa da ga gledaš na YouTube. Da dobijemo one view from you. Može. I možda da napraviš neku promociju, ipak si ti za Tajrović. Neću ja praviti promociju. Molim. Neću da dobijem više followera, da imamo opkladu jednu, tako da. Hakovat ću ti Instagram, rođače. Dobro, nema problema. Tata Izet. He approves. Ali stvarno, ti kad uđeš u stan, znači... Morat ću sebi kupit neku vlog kamericu pa da to snimam jednom. Mi bi u suštini trebali neke kamere da stavljamo u naš stan i da se snimamo tako. To bi bilo idealno. To bi bilo idealno, majke mi. Kaže pitanje. Šta je to? Da li ste znali jedna za drugu preko društvenih mreža? Pre nego što ste se stvarno upoznali. Pa, Zorana je znala za mene, ja za nju Boga mi nisam, jer ja i nemam toliko dugo Instagram, realno. Da. Ja sam ju znala nevezano za Instagram. Ne, nikako. Preko nekih privatnih situacija jedna osoba se zabavljala sa nekim sa kim je Lejla povezana i uglavnom onda sam ja tako morala da stokujem. Ali to nije bio neki moj momak. Ne. Ne. Onda sam ja morala da stokujem Lejlinu svadbu sa Izetom. I da ga kopam, da gledam slike po internetu, da tražim, pošto ako ne znate, ja sam glavni stoker u društvu i ja mogu da iskopam sve online što može da se iskopa. I onda sam ja tako znala za nju, za njenog muža, za njihovu elitnu cirišku svadbu. Koji si ti idiot? It's
what it is, da nazovem u stvari pravim imenom. Svašta sam ja uglavnom tu znala i onda sam naprosto prestala da znam, morala sam. Ali onda kad sam je videla ovaj na fudbalskoj utakmici, sam smijela sam se sama sa sobom u fazonu, e kad bi ti znala da ja znam koji si ti venčanicu nosila i ko ti je pevao na svadbi i gdje su tvoje slike izašle. I sad smo tu. I sad smo tu. Da. I jedemo sufle. Kako se život okrene u stvari. Ne vidite. It's meant to be. It's meant to be. U principu mi bi se trebali zahvaliti onoj osobi za koju si ti stokovala. Well. Da li bi Lejla tebi bila kuma na venčanju? Ja ću da ostavim Lejlu da odgovori na ovo pitanje. Pošto Zorana nikada neće imati vjenčanje, ja to ne dam. Ona je inače jako ljubomorna. Yes. I ne želi da ja imam bilo koga osim nje. Da. Whatever. To se već desilo, tako da... Ja ne bi mogla biti kuma, majke mi. Ja bi napravila neko ludilo. Znači, ona bi napravila, sramota bi na sve. U nekom momentu ja bi rekla stop, gotovo, uzela bi mikrofon i rekla bi... Ona neće ni biti pozvana na moje vjenčanje. Molim. Ja ću sjediti negdje na nekom krovu sa onim, kako se kaže, onaj... Kao, to si već imala iskustva. Tako da... Parking lot, dvogled! Oh yes, tako da ja i Vanessa ćemo tamo gore da sjedimo i da stokujemo tvoju svadbu. Naravno. I bacit ću neku bombu, ali naravno će to biti neka Louis Vuitton bomba. Of course. Da li mislite da ste zanimljive sa vašim internim šalama? Apsolutno. Ja ne znam kome mi možemo da ne budemo zanimljive. Ne znam. Ljudi, mi se šalimo. Šalimo. Ja ne znam kako mi vama da objasnimo... Ups. I'm sorry. Koliko se mi u stvari šalimo i sprdamo i koliko se mi smijemo same za sebe, čak i kad nam nisu popaljene kamere. Da. Naprimjer, sinoć na koncertu smo plakale od smeha 5 minuta. Ničemu. Ali bukvalno ničemu. Evo, pokazat ću vam čemu. Odmah da se izvinemo gospodinu. Ako se prepozna, ali ovo je jedan redar, da ga tako nazovemo, na koncertu Maje Berović, koji je od muke se naslonio na ogradu i bio fazonu gde sam ja i šta ja radim. Ali mi smo se toliko smijale tome, da nam nije bilo dobro. Inače sam ja sinoć mogla isto da radim kao redar na koncertu Maje Berović, jer sam nosila onu rolku, onako neodrečavu, zelenu, kao što i ovi redari, tako da... Ne, mi se stvarno šalimo i ja ne vidim ništa loše u tome. Mi nikoga ne ogovaramo, nikoga ne pljujemo, nikoga ne vrijeđamo. Well, to što privatno radimo, to je druga stvar, ali to što vama pokažemo, to je opet druga stvar. Uglavnom vređamo jedna drugu. To da, to svakako. Ali, na primjer, ja sam takva, to je moj smisao, ne za humor, ja sam jednostavno takva osoba. Da ja se sa svim svojim bliskim ljudima vređam. I onda, na primjer, neko kada dođe sa strane, oni u fazonu, ti ne voliš ove ljude. Da. Ja kao, ne, ja njih. Čim ja mogu da imam takav odnos sa nekim, da mogu da ga izvređam i da ne moram da budem, joj, izvini, šalim se, to znači da sam jako bliska sa tom osobom. Da. You're not that little. Taj video. Ubacit ću vam ovdje taj video. To je najbolji video ikada. Meni taj video uopće nije smiješan. Meni je taj video toliko smiješan da mi nije dobro. You're not that little. Hi, you little one. Well, you're not that little. Molly. I'm the little one and the cute one. No. Wee. No. What are you doing? Ja imam posljednje pitanje, ali mislim da Lejla ima par nekih kod sebe. Ja imam. Da li ste vas dve ikada normalne kada ste zajedno? Ne. Nismo normalne ni kad smo odvojeno, a normalni kad smo zajedno. Ali ja, definiši mi šta nije normalno, šta mi to radimo da nije da javno normalno. To je meni nije jasno, meni je neko rekao, vaši story, to nisi ti, to ovo, to ono. Da, nisam ja, zato što ja kada sam u... javnosti, naravno da nećeš da se ponašaš kao što si kući u 4 zida. I naravno da sa nekim možeš da se ponašaš ovako, sa nekim ne možeš. Sa nekim ljudima se uklopiš na jedan način, sa nekim ljudima se uklopiš na drugi način. Ali meni to stvarno što mi snimamo za Instagram nije mi nenormalno, ne znam. Ne.
Uopšte. Uopšte nije nenormalno. Šta mi trebamo sada tu da filozofiramo nešto ili da se pravime kao... My best friend and girl squad, me, I'm Flea. Ne, mislim, ne znam. Mi smo to što jesmo. Da, ne pravimo se. Toliko se zezamo da je to, mislim, i to što vi ozbiljno shvatate kao ja kradem Leili stvari i ostalo, ljudi moji. Evo i ona je sad ovdje došla sa praznim koferom i nosi sve moje. Znači, jednostavno, tako je da kad putujemo, idemo, nosimo stvari jedna od druge. Da. Ja dođem u Zagreb sa vučilicom u kojoj je 90% stvari pokloni za nju i obrnuto. I onda jednostavno ne poneseš stvari, zato što bi ja sad nosila, ne znam, moju šminku kad znam da ona ima sve isto. Da, ja također isto. Ja šminke ništa, znači pudelj sam ponijela i to je to. Ništa. Došla je ovdje, nije imala ni štikle, nije imala ništa, jednu torbu je imala, ono za put, sad kad je bila u Jagodini prošle nedelje. Da. Jednostavno, za mene su to prava prijateljstva kada ne moraš da gledaš, ovo je moje, ovo je tvoje, jel smijem ovo da uzmem? Ne, sve što je u ovoj kući možeš da uzmeš i da koristiš, baš me bre briga. Apsolutno. Či sve i da uništiš, sve i da izgubiš, boli me dupe, to su sve tako neke glupe stvari koje se daju replace da... Ne znam, ja sam da, takva. Da, materijalne stvari uopće nisu bitne u životu. Sve što ja tebi ne bi dala da nosiš ovo ili ono ili ti meni? Za sve ima osiguranje, za sve može da se kupi opet. Mislim, bitno da smo živi i zdravi, da nam je dobro i razumeš a sve ostalo, mislim... Tako da, uopće nemojte to da shvatate toliko ozbiljno, kao ja sam njoj ukrala čizme. Nisam ih ukrala pod broj 1. Ja sam prijetila da ću da ih ukradem, tražila sam da ih otkupim i onda ih je ona meni dala da ih ponesem na Fashion Week i čim su samo ostale kod mene. Tu će da budu dodaće. Imaš ti neka zanimljiva pitanja? Ima jedno jako zanimljivo pitanje. Koji Zoranin modni item bi zapalila, a koji ukrala i obrnuto? Zapalila bi ti vjerovatno one McQueen patike. Ja mrzim te McQueen patike, znači znam puno što ih imaju i u nekim momentima mi dobro izgledaju na nekim ljudima. Natrela sam da ih obuče za sliku. I hate them so much. Našla sam sad još jedne, mislim da ću da ih poručim. Njih bi, znači, definitivno zapalila, a šta bi joj otela, to sam već rekla, Louis Vuitton booties. Ti si rekla šta bi menjala, šta bi zapalila moje. A zapalila bih ti... Postoje dva itema koja me jako me nerviraju. Jako me. Sad to prvi, zanimljivo. I oba su torbe, zamislite. Prvi item je zato što je kupila potpuno pogrešnu boju, a to je njena Croco Birkin, koju je kupila u brown boji, ničim izazvana. I ja to ne mogu da ponesem. Brown boja kao klasični model nisam koji mogu da nosim fan, znam da danas nosim za 30 brown, godine. Ali nisam fan brown boje. A drugi item je njena special limited ordered Louis Vuitton ljubičasta torba. Molim! Ja se izvinjala, znači torba, torba, nebitno, nikako izgleda, ni koje boje, ništa. Poenta cijele priče je da je žena u sat vremena izgubila u toj torbi pasoš i mobilni telefon. I to je takva panika u momentu bila gdje smo mi sedjeli u avionu iz Rumunije i ona koja, nema mi pasoša. Neće da kopa po torbi, pretraži cijelu torbu, pasoša nema nigde. Ne, ja sam izgubila pasoš, stala je. I bila je u fazonu, moram to je to, ja kažem, sačekaj, stani i ovako otvorim džep koji ona je, ne znam, torbu je progutala, pasoš, moram znači da pasoš. 15 minuta kasnije to je isto uradila sa mobilnim telefonom, ali identičnu stvar. I zbog toga bi je zapalila. Jako me ne znam. Ljudi moji, kad bi vi znali kakva je to torba, znači to je torba, izvini, molim te, ali... Kakva da je od zlata! She needs a moment, because to što joj radiš, to nije fair. Da je od zlata! To je special order Louis Vuitton torba koju sam ja čekala, ja mislim, 8 ili 7 mjeseca, ne znam. Nema da se kupi u prodavnici i ona je, znači, bilo mi je velika čast da to radim i radila sam 3 sata na njoj tamo sa cijelim timom od Louis Vuittona. Čekala sam je kao debil. I sada ti kažeš da bi je zapalila, da. Mislim... A stvar koju bi još ukrala pored one Birkin torbe, postoje još dve stvari koje mi se jako dopadaju. To je druga Birkin torba u baby boja. Roze boji. A, da, ona mala. Da, ta mala. I
Ona Gucci jakna. Koja? Što smo je nosili u Briselu. što sam je izgubila? Što je žena zaboravila jaknu na check-inu? Se u... Ne, ono je bilo... Još kaže, ne, to je tu. Ja kažem, idi, izađi napolje, kretenu, idi, jel tamo. Ja pokušavam da dobijem check-in, niko mi se ne javlja. Ona kao, pa ne, ja kažem, idi, izađi napolje, samo napravi ceo krug, nije mogla da nestane torba. Pa ja ne znam da sam je ostavila u WC-u ili, ja kažem, ja idi probaj. Ja sam bila ubijeđena da sam je ostavila na WC-u i da je neko tu jaknu već maznuo. Mislim, Gucci jakna. Našla je jaknu, vidiš, našla si je zbog mene, u stvari, ja i share da. Custody, 50-50 now. Pošto bez mene je ne bi imala, jer ne bi izašla napolje nikada u životu da je potražiš. Znači, mi smo bile već na gate-u, znači trebamo ući u avion. Ja skontam, nemam jakne. Izađi iz cijelog aerodroma na check-in šalter, gdje je, hvala Bogu, jakna bila, a ja kad sam, ja sam trčala, znači ja sam trčala kao debil. A ja sve vrijeme pokušavam da dobijem check-in, niko se ne javlja. Ja nakon polumrtva stignem na check-in šalter, ona žena tamo riba, vidim kako mi je jakna tamo i sada stoji neki lik tamo što valjda isto radi na aerodromu i kaže kao jao šteto što si došla, tamo su se dogovarali onaj za koliko da je prodamo. I postoji još jedna jakna, ona ista iz Brisa. A, Unravel, da. Bomber, zeleni da. Sa... Da. I postoji još jedna stvar, a to je Givenchy bomber. Jer sam ja taj bomber htjela, onaj crni. Aha, ja sam taj bomber htjela, a majke ti. I nigdje nisam mogla nađem veličinu i onda ga na kraju to prošao voz. To se izgovoriš. Ok, bar jedna stvar koja nije njena. Inače, utakmica je uskoro, tebi treba new Givenchy item. E, da, to smo, pazite. Znači, svaki put kada obučem nešto od Givenchy, Dinamo pobjeđuje, znači, definitivno. A s time da jedna jako bitna utakmica, uskoro, je Europa Liga protiv Trnave na stadionu Maksimiru. Stadion je rasprodat. Kada je to moj pogledat? E, mislim, 8. Ja nisam na toj utakmici. Pa ja ne znam jer ti onaj... Da, 8. Što ja nisam? Ja dolazim na tu utakmicu. Okej. Okay. Tako da, i ti ćeš nositi Givenchy. Onaj, znači svaki put kad nosim nešto Givenchy, pobjede. Tako da... Tamo će onaj moj crni duksić, lepo i top. Tvoj. Ili ću tu iza tovu bomber jaknu. Okej. Okay. Okej, okay. Imamo li još pitanje? Čekaj da vidim. Šta je tu je, oboj smo krivi, blago onom ko preživi. Sinoć, pitajte kako je bilo na Maji, sinoć bilo je top. Da. Ludilo. Jedva stoji na nogama. No, možda ima nešto kod mene dobro. Da li bi mogle živjeti zajedno? Definitivno ne, jer ja bi te izbacila nakon 4. dana iz kuće. Znači, taj haos što ti praviš, ne hvala. Da li trenirate? Da, treniram, vidite. Ti to nisi sada uradila. To je moj odgovor na pitanje, da li trenirate? Jel vi vidite, ljudi? Pa, sada vi sami odlučite ko je normalan, i ti to isto ne. Radiš. Isto radiš, svi to radite, nemojte da se folirate. Don't know what you're talking about. Da li ste nekada bile uhapšene? Nisam, Boga. Možda je malo falilo nekad, ali ne. Ali ne. Šalan stranu, ne. Nikad. Ja mislim da je to to. Da, inače pitanja se manje više svi ponavljaju ili nisu baš nako toliko interesantno. Ali što će meni interesantno biti kako će ovaj video da prođe. Znači, baš me zanima... Dakle, zapratite Lejlu na @lejlahajrović, pošto je opklada sa njenim mužem i dalje u toku, pomerio nam je jer smo imali mali setback od jednog 10 dana, tako da nam je pomerio datum. Do 10. I fali nam jednog 5000 followera. Tako da, ako možete svi da zapratite Lejlu, ja bih vam bila jako zahvalna, da bi se nam Izet platio putovanje u Rim. Da. A druga stvar, dakle, ako vam se svidio ovaj video, ako želite još videa sa Lejlom, obavezno lajkujte ovaj video, ostavite nam u komentarima zašto nas volite kad smo zajedno, pošto znam da nas mnogi vole kad smo zajedno. Of course, kako da nas ne vole?
jel danas fino izgleda, baš lijepo izgledamo, ja sam se našminkala jednom, inače se nikad ne šminkam, imam šminku za cijeli Beograd, Zagreb i Sarajevo, ali skoro se nikad ne šminkam, ali samo kad sam s tobom u principu se šminkam, ili kad ja baš moram. Znači jedno jutro smo u Zagrebu, sam se ja tako našminkala kao da sam htjela na red carpet. Tačno. I ona kao će bez šminke, ja kažem, gdje ćeš ti takva pored mene? Ja sam kao mali miš izgledala i ono kao okej. Okay. Pa sam ja morala da je šminkam. Da. Oh well, svrbi me nos, ovo se neće na dobro završiti. That's not good. Bye girl! Ljubimo vas puno, nadamo se da vam se ovaj video dopao. Ako želite još video sa Lejlom, lajkujte ovaj video. I vidimo se uskoro. Ja sam se prejela, ne mogu stiši. Ja isto, ali bi mogla cheeseburger. Znaš šta? McFlurry sa Oreom. Nice idea. Bye guys. Bye.